Pravi volontevi sa kursom. Moram takowi z tym budziami dudami pana dobrego. Mój mikrofon sad zvuči ovako. Ovaj klip je objavljen 30 montami proglasio mobilizaciju muškog pola. Na nas pada veliki zadatak da sačuvamo naše. Novembar je kada moramo da držimo naše seme u našim testisima. Je to naš zadatak da dokažemo koliko smo sposobni kao budući provider za vreme. Naši zadaci su veliki, a vreme trajanja je malo, pa ću na brzinu da podelim moje znanje o izdržljivosti. Ako ne možeš se skineš s kurca, šta ti kažem, kastracija. Sotovi za prizivanje sotone moraju biti pomemeni sastane do kraja meseca. Благодарим тебя за то, что раскрыл слугам твоим козни врагов наших. Ako vam moralna dopade, setite se ovog klipa i proširite ga na više razdaljina. Samo tako spašavate sebe i druge, a sada polovite za mnom. Moja čast je moja odanost.